I uz nas je Bog, tako da ne mora niko da bude uz nas ako je Bog uz nas. Ako je to tako... I uz nas, kako mislite ring? Ring, trenirate u nekom ringu ili trenirate... Ne, klub, nemamo ring. Neće da nam obezbede uopšte ring, a uzeli smo zlato na državno, srebro, uzeli smo pehar na državnom, tako da ne pomažu ništa. U odnosu na ostale klubove u Beogradu? Oni imaju, oni treniraju, na primjer, dete spremaju 4 godine, a Marka i Elmedinu je moj tata spremio za 7 meseci, izašli smo i pobedili, uzeli smo medalje. I u odnosu na vas oni su slabiji? Tako je, njima treba više mečeva, oni izgube, ali ne mogu da nas pobede jer smo mi nepobedivi. Tako je. A isto da vam kažem, Nenad Borovčanin, Bokserskog saveza Srbije, on sve priča da će pomoći, da će skloniti decu sa ulice, ali nikad ne ispunjava. Sve priča da ćemo uspeti, ali ništa. Tako da mi se borimo sami, uzimamo medalje, pehare i trudit ćemo se i borit ćemo se i ako ne bude nam dali, staćemo i na ulice. Da se izborite za sve pravo. Ali samo da pitamo, šta je sledeće? Šta je sledeće? Koja je sledeća takmičenja? A ja mislim da svi koji treba su čuli ovu vašu borbu. Tako je, pa da budemo još više, da uzmemo još medalja, pehara, da budemo evropski prvaci i vice šampioni, svega, tako da i to će se ostvariti. Uz nas je Bog, tako da ne mora niko da bude uz nas ako je Bog uz nas. Ako je to tako, pa gotovo, vi ste završili posao.